Prijemom u gradskoj upravi počela je jednodnevna poseta Pirotu prosvetnih radnika iz Turske, Italije, Grčke i Srbije koji učestvuju u dvogodišnjem projektu Erasmus, a čiji je nosilac aktivnosti u našoj zemlji Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija Niš, čiji je odsek u Pirotu sastavni deo. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić u obraćanju gostima istakao da Pirot pored unapređenja uslova života u svim segmentima ulaže značajna sredstva i resurse u obrazovanje. Pošto smatramo da je Pirot tradicionalno industrijski grad i grad koji je razvijao poljoprivredu, od skoro i turizam, ali naravno obrazovanje je veoma važno i mi u narednom periodu želimo da posvetimo veću ulogu obrazovanja u našem kraju. Nadam se da ćete se prijatno provesti u Pirotu, da ćete videti neke od tradicionalnih proizvoda i da ćete poželjeti da ponovo dođete. Želim vam puno uspeha i hvala Akademiji koja je domaćin i koja kod nas polako postaje lider u ovom polju obrazovanja koje mi želimo da promovišemo. Aleksandra Boričić, profesor strukovnih predmeta na Akademiji strukovnih studija u Nišu i koordinator projekta, kaže za televiziju Pirot da je cilj projekta intenziviranje saradnje među obrazovnim institucijama iz Grčke, Italije, Turske i Srbije. Mi smo jako slični što se tiče obrazovanja. Kada je reč o visokom obrazovanju, mi imamo sve studijske programe koji su akreditovani, koji su apsolutno pandan svim evropskim univerzitetima po Bolonjskoj deklaraciji. Ovde su u pitanju i srednje škole, takođe vrlo slično rade kao i srednje škole kod nas i mogu da kažem, obzirom da smo mi visokoškolska institucija, mi sada dajemo primer njima kako se treba raditi nadalje. Prosvetni radnici iz srednjoškolskog i visokoškolskog sistema iz Turske, Grčke i Italije uzvratnoj su posjeti Nišu, a danom provedenim u Pirotu upoznaju se sa sistemom odseka Akademije u našem gradu. Razmjena iskustava u proteklih godinu i po dana koliko projekat traje pokazuje mnogo sličnosti u radu, što nam je olakšalo da zajednički sam proces unapređujemo, kažu gosti Pirota. Naziv projekta je Think, Share, Apply, što bi značilo razmišljaj, podeli i primeni, a ono što vi možemo ovde podeliti je u stvari i ta kulturološka razlika osim obrazovanja. Imali smo priliku da budemo ovde, da vidimo kako vi to radite na ovom terenu, takođe i u Tripoli u Grčkoj, kao i u Italiji. Takođe smo imali priliku da vidimo kako može da se primeni obrazovanje u ceo ekosistem Srbije. Pored posete odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu, učesnici ovog Erasmus projekta obišli su znamenitosti našeg grada, upoznali pirotske brendove i videli kako se pravi jedan od gastronomskih specijaliteta Pirota, kačkavalj.